Hvala vam. Hvala, gradonačelniče. Nismo dobacivali, izvinite, ok, da se malo i priča kada prođe vreme. Slažem se, mislim da je važno da se prođu sve tačke dnevnog reda i svi predlozi od strane predlagača. To nama isto pomaže da razvijemo dodatnu argumentaciju. Ja ću pričati sada o ovome što je prva tačka dnevnog reda i poslije ćemo na svakoj tački pričati kritike, ali i predloge vezano za te tačke dnevnog reda. Pošto je ovde pitanje rebalansa budžeta koji ste tako spojili sve zajedno. Ono što mislim da je izuzetno važno da kažemo građanima i građankama i kolegama i koleganicama, odbornicima, da ovaj rebalans šta pokazuje? Ovaj rebalans zapravo pokazuje da gradska uprava i vlast Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije nema kapaciteta i ne radi da ostvari najvažnije projekte koji bi se ticali dobrobiti građana. Ja ću počitati procenat izvršenosti nekih kapitalnih projekata za koji svi možemo da se složimo da su potrebni. Znači, kanalizacija od 21 infrastrukturnog projekta uvezano za izgradnju i kanalizacije, prvenstveno na levoj obali Dunava, 13 projekata nisu započeti do juna ove godine. Procenat izvršenja budžeta za ovu liniju je 13,2%. Vodovodi. Od 19 planiranih, samo 6 njih nije započeto. A procenat, ovde je malo bolje bilo, procenat izvršenja budžeta za omogućavanje vodovoda širom grada, što mislim stvarno, ljudi, da treba da bude jedan društveni konsenzus da u 21. veku svako domaćinstvo treba da ima pijeću vodu na česmi. I samo da kažem da izvršenje ovoga 22,2%, drumski sadržaj od 56 projekata koji su planirani, 26 nije ni započeto. Ove godine procenat izvršenja 13,7%. Ukupne investicije koje su bile planirane, ukupan procenat izvršenja investicije 5,9%. Znači, šta nam ovo pokazuje? Da glavne stvari koje treba promeniti u ovom gradu se ne u prethodnih godinu dana, nego iznova ne rešavaju. To govori da je budžet, a zapravo i rebalans ovog budžeta, spisak jednih lepih želja koje se neće, nažalost, ostvariti. Ova gradska uprava ne ume da planira i nema kapaciteta da ispuni ono što je planirano, a zbog toga, jer nema kapaciteta niti plan, pribegava nekakvim populističkim merama da bi rekli, e, ovo mi sada radimo. Umesto fokusa na realnim potrebama građana i odgovore na goruće probleme, mi imamo gomilanje novih sekretarijata i nejasne odluke oko vaučera, ali ima vremena oko toga. Ono što smo mi pokušali da intervenišemo amandmanima koji su odbijeni od gradskog veća je nekoliko stvari. Kolege će ulaziti u detalje oko toga, ali broj jedan, građani i građanke Beograda se sada suočavaju sa jednom stambenom krizom. Cene kvadrata za iznajmljivanje i kupovinu, ako neko ima tu privilegiju da kupi stan, su otišle u nebo. Naš predlog je bio da se krene u rešavanje ovog problema tako što se neće povlačiti velika sredstva sa projekata izgradnje socijalnog stanovanja, što smo videli ovim budžetom, nego da pače, da se ulože u stanovanje kako bi se ljudima omogućilo priuštivo stanovanje i nešto oko čega isto svi možemo da se složimo. Krov nad glavom. Uskoro ćemo izaći i sa predlogom, ne samo ovde, nego i u Narodnoj skupštini, zakonom koji ovu oblast mora i treba da reguliše. Moramo da napravimo stambenu agenciju grada Beograda i krenemo da rešavamo pitanje podstanara. Mislim da je to stvar oko kojeg svi ovde možemo i moramo da se složimo. Cilj naš kao pokreta Ne dajmo Beograd i odborničke grupe moramo, a mislim i ove skupštine, treba da bude da štitimo najugroženije, a ne da omogućimo budžet koji će neselektivno davati onima koji imaju više i onima koji nemamo ništa. Iako je bila namera, sada smo čuli, to sam možda treba na početku da kažem, da se prikaže da se mi samo žalimo, ne, mi smo napravili obrnutu industrijsku revoluciju, skenirali sve materijale koje nam niste dali i sve materijale smo prošli. To nije bio problem za nas.
Problem je što građanima ne dajete informacije na pravi način. Mi ovde svi smo u službi građana i građanki i moramo da rad ove skupštine sva dokumenta i sve učinimo transparentnim što je moguće više. Kako se ova tačka tiče i javnih komunalnih preduzeća, ja ću spomenuti samo nekoliko. Jedna od tih preduzeća je i Beogradske elektrane. Izvinite što gledam ovde, prosto mi je tako bilo lakše da sažmem. Ono što Beogradske elektrane imaju, što je meni ovako izuzetno bilo simpatično, iako nisam dobio odgovor na odborničko pitanje, ni jedno koje sam postavio od prvog do na svakoj sednici, je da kabinet direktora javno-komunalnog preduzeća Beogradske elektrane narastao sa 33 na 55 ljudi. Šta 55 ljudi radi u kabinetu direktora Beogradskih elektrana? Eto, na primer, jedno pitanje. Ono što smo mogli da vidimo u rebalansu poslovanja Beogradskih elektrana, ne bi stvarno da zvučim dramatično, ali jeste da nam se sprema novi EPS. Ovo preduzeće se enormno zadužuje, uzima kredite po izuzetno nepovoljnim uslovima. Jedan od takih kredita je, znači, kolega Čučković ovde, je uzima kineski kredit za toplovod od elektrane u Obrenovcu do, jel da, toplane na Novom Beogradu. Ono što nismo mogli da videli smo u programu poslovanja, ali ne možemo da shvatimo je da je obračun cene toplotne energije i energenata, kad je bio potpisivan ovaj kredit, ni tad nije odgovarao tome da to može da se isplati. Ja mogu da uđem u detalje oko ovoga, ali problem je da ne može da se obezbedi dovoljno toplotne energije koja dolazi iz termoelektrane, jer će termoelektrana nužno morati da proizvodi manje struje, jer moramo da prelazimo obnovljive izvore i ta struja koja bude se proizvodila iz uglja mora da bude skuplja. Ono što je naš predlog bio je da umesto jednog ogromnog projekta koje ova gradska skupština već nije nekoliko godina ostvarila, to je veliki projekat međunarodne saradnje Evropske unije za ulaganje u energetsku efikasnost od 15 miliona evra, ništa nije urađeno. Mi moramo pod jedan, da štedimo struju i trošimo manje, da proizvodimo energiju iz obnovljivih resursa i to nismo videli ovde u budžetu i u rebalansu poslovanja komunalnih preduzeća. Mnogo ima stvari. Spremili smo se za jednu izuzetnu borbu. Ja bih vam samo za kraj pročitao jednu stvar kao ilustraciju, a to je opravdanje rebalansa budžeta javno-komunalnog preduzeća Beogradske pijace, pa bi molio gradonačelnik ako može da mi objasni o čemu se radi. Evo ja ovde, ja stvarno nisam razumeo. U rebalansu programa poslovanja navode da je do smanjenja ukupnih prihoda došlo zbog smanjenja poslovnih prihoda koji su uslovljeni smanjenjem prihoda od prodaje proizvoda na domaćem tržištu i ostalih poslovnih prihoda, povećanja finansijskih prihoda i smanjenja ostalih prihoda. Takođe, navode da je došlo i do smanjenja ukupnih rashoda, a u okviru njih su smanjeni poslovni rashodi, povećani finansijski rashodi i povećani ostali rashodi. Evo, ja to ne razumem. Priznajem da ne znam sve stvari, molio bi odgovor na to. Hvala.